bajka folk dive Lepe Brene i Feta Jahić preminula je 21. novembra u 81. godini života. Za sobom je ostavila najlepša sećanja u srcima ćerki Fakete i Lepe Brene i sina Faruka. Mislim da ovo je jedna situacija, ne znam, mislim nešto vrlo emotivno kroz što prolazi. Mislim, svaki čovek u zrelim godinama i ono što mi osjećamo, osjećamo jednu užasnu prazninu, nedostatak dragih osoba koje u principu ne možemo da zagrlimo i nekako čini mi se da taj nekakav duševni bol i tu duševnu prazninu jedino može da čovjek pokuša da radi, da se vrati normalno, neku normalnu kolotečinu sa svojim poslom, sa svojim porodicom i naravno sa svojim obavezima. Samo bol za Brenina sestra Faketa podelila je sa ekskluzivom najlepše uspomene na pokojne roditelje Ifetu i Abida. Ja samo mogu da kažem da da smo mi rasli u jednoj zdravoj, divnoj familiji. Naši roditelji su bili vrlo dobri roditelje. Samim tim mi smo isto tako odrastali kao dobra djeca. I tu ljubav je bila obostrana. Samim tim to je veliki jedan gubitak, jedna tuga, velika tuga, zato što nemamo naše roditelje sada pored nas i sa nama, ali imam moju sestru i moga brata koji mi smo skupa sada. Ja nemam drugi dom osim doma u srcu tvoj. Šarmantna umetnica čuva samo divna sećanja na nedavno preminulu majku. Roditelji nikada nisu dovoljno stari, a mi kao deca uvijek ćemo biti njihova deca. Ali treba gledati to ipak sa jedne, kako da vam kažem, sa jedne strane od koje se i očekuje od zrelih, normalnih i odraslih ljudi da dobro je što to ipak, ako mogu tako da kažem, ide nekakvim svojim redosledom i uvek čovjek to negde i očekuje, ali nikada ne možete da budete dovoljno spremni za jedan takav šok. Dugo mi počne, a i završi se da... Ifetu Jahić poslednjih godina mučile su i česte operacije kolena, a svaka od njih bila je živa rana na Breninom srcu i unapred preživljena smrt majke. U noć da dočekam, ja sam zaborav. Koliko god da sam plakala i koliko god nam je zaista bilo teško, mislim da u mom životu jednostavno ne postoji jedna tačka griže savesti da nisam nešto učinila što sam možda trebala za svoje roditelje. Tako da mi nekako mi je duša na mesto, možda je sada malo bolna, vremenom će to, kao što su svi to na neki način, vidim puno ljudi koji su isto tako stvar doživjeli, tako da verujem da će i kod nas to vremenom nekako da jenjava i malo da prođe i nekako tu prazninu moramo popuniti sa dobrim sećanjima na njih. Ustani, kćeri moje, ja se... Mami je za života posvetila CD sa sevdalinkama kojima ju je ona budila u ranom detinjstvu. Ona je pevala zaista puno pesama i sada kada se vraćam i kada razmišljam o njoj, ona je bila zaista za mene uzor majke i ja danas isto tako želim da budem svoje deci. Uvek je bila lepo negovana i doterana, budila nas je sa divnim mirisom
doručka iz kuhinje sa kolačima i sa, ne znam, toplom kafom, naravno i sa pesmom i to je jedan sistem, način vaspitanja dece i pravilje neke domaće kućne atmosfere koja je divna i koju pamtite celog života, nebitno da li živite u nekoj ekstra bogatoj porodici ili živite u nekoj porodici koja je bila radnička kao što je bila naša. Ifeta je bila jedini pravi i priznati Brenin stilista. Na početku karijere šila joj je svu garderobu koju je najveća zvezda bivše Jugoslavije nosila na nastupima. U stvari to su bile naše kreacije i ja i mama smo dosta pomagala oko toga. I to su bili naši neki kostimi koje smo mi nosili dok smo još bile male djevojke, jeste. I onda je ona to u stvari spojila sa korisnim i majka je počela to da još šije. Mislim, bila je jako. Mi smo bili tako sretni i zadovoljni što je ona to tako radila. Moja mama u stvari bila moj prvi stilista, ako tako mogu da kažem. Jedini pravi priznati. Da, jedini pravi priznati i to je ono što je dalo originalnost jednostavno i pečat apsolutno mojoj čitavoj karijeri. Jer ja sam samo Iako godinama unazad živi u Kanadi, Brenina sestra Faketa često je obilazila bolesnu majku. Moja sestra je ove godine bila 3 puta i mislim da njeno prisustvo mi zaista puno znači. Jeste. Da je to... Znate kako, tek kada je čovek teško, prosto shvatite koliko je dobro što imate brata i sestru, tako bih savjetovala jednostavno svima da... ako ne žele da rode, bar da usvoje, da vam deca nisu usamljena. Ona je bila već na jednoj sahrani njenog svekra, pre mesec dana, Zoranovog tate, njenog muža, tako da smo se videli isto tim povodom i sad je ponovo došla, eto, apropo cijelo ove situacije. Ovako velike reči o pokojnoj majci iznesene u ovom intervjuu može da izgovori samo neko ko je predodređen za krupne životne podvige, koje je Brena naslutila još u pesmi Čuvala me mama. Čuvala me mama za velike stvari, čuvala me mama za velike... Zanimalo nas je da li je Ifeta volela pesmu koja joj je na određeni način posvećena. Nikada nije rekla šta joj se ne dopada. Mislim da je generalno prosto bila zadovoljna, možda čak i mnogo toga joj se nije svidjelo. U svakom slučaju da postoji puno stvari u mojoj karijeri koju je i ona teško preživljavala, zato što, znate, kada se neko toliko rodi realan i mi smo uvijek bili normalna i realna porodica, tako da bilo je sigurno i nekih loših natpisa, ali nikada to nije komentarisala. Jer ti ja Folk diva ovih dana nastavlja sa poslovnim aktivnostima, jer će tako barem delimično skrenuti misli sa bolne situacije u kojoj se našla.